Drugari moji, hvala vam svima što zovete, što ste zainteresovani za ovaj moj slučaj što mi se desio jutros. Hvala vam svima, nemam snage, nemam volje, ne mogu da progovorim. Samo mi je jedno, nije mi jasno, šta ja kome uradim. Pa volio bi naći toga monstruma da vidim. Tamo pašče, tamo je pašče skrivilo. Ako ima nešto, ja sam tu. A ne da mi se ovako odužuje. Bujno mi, ja sam Čorni Majinić, Piljani. Tu sam, tu ti živim i radim. Bujno, brate, reci mi, ako sam ti nešto skrivio, ja ću da ti platim, da ti se izvinim, da se... Šta ti je pašče skrivilo? Pa znaš kako, šta si mi uradio? Kaka mi je familija, kući, šta mi deca rade? A si normalan, bre, čovjek. Pa reci mi, samo se javi, reci, izvini Čorni, uradio sam zbog toga i to ja ti halalim, bre. Krv ću ti halalit. Halalite mi svi. Stvarno ne mogu se javim nikom. Ali ovo što ljudi rade, ja stvarno ne mogu da verujem. Pa znam samo šta sam ja uložio i koliko sam od familije sam odvajao zbog toga, kjera dan, od sam ulagao u njega. Pa to niko bez Boga ne zna koliko on mene koštao. A sve to ne bi to, ja sam to kjera voleo, voleo sam ga, familija ga volela. Nudili su mi ljudi mnogo para za njega, ali ja sam ga voleo, nisam mogao da ga dade. Bog te nalet učineo za sva vremena. Da Bog da ti djece, da Bog da djecu od raka liječio. Kogoj da si je meti sebi pleme. Bog te nalet učineo za sva vremena.